Desne manijaci, evo nam u još jednom vlogu. Ovog puta idemo na humanitarnoj žurci u Zaječaru. Nadamo se lepom provodu. Motoklub Triumf je pozvao. A što idem peške, pa nažalost idemo kolima. Vrlo je hladno, a i nisu svima popravljene mašine. Pa se vidimo dole. Bajo, bajo! Ništa. Evo ga Manitala, jebate! Evo ga Žić Schumacher, trenutno idemo. Okrenuli smo skazaljku. Idemo na žurku u Zaječar. E, tu je Stojković. A, piš mi je to, da je jaja. Ja ti već rekao da ti kažem. Ej, bajo, nemoj sad to se ti... To je Juko! Mi stigli. Završila se po treći put žurka kod Triumfa. Idemo kući, tri auta treba neko i da vrati. Četiri. Došli smo mnogo se i vraćamo. Nadam se da kamera i od ovaj blic uvaćuju nas. Nadamo se da će se vratimo. Da, živi i zdravi pre svega. I da će se vidimo u nekom sljedećem vlogu. I will catch you. The time it goes.